Malo ko zna da u Južnom Banatu, neki kilometar od Pančeva, kad se skrene za Starčevo Moljicu, u selu Ivanovu živi najbolji srpski fotograf svih vremena. On se zove Vlastimir Nešić Šone. To je moj veliki prijatelj i ja ću sa njim morati da razgovaram na ti. Šone je 30 godina proveo u Rusiji, bio je oficijalni fotograf Borisa Jelcina, slikao je mnoge ratove, mnoge događaje. On je čovjek koji svojim fotografijama može da osvedoči način na koji je srušen Berlinski zid i događaje pre i nakon toga. Šone, hvala ti što si me pozvao i što ću sa tobom voditi razgovore. Mi mnogo toga pričamo gotovo svakodnevno i ti si za mene živa enciklopedija. Nažalost, nema te na televizijama, nisi se uvrstio u analitičare. Ja mislim, najviše zbog straha urednika da kažeš nešto što njima ne odgovara. Ali ja bih voljela ovaj razgovor da počnemo pričom kad su cvetale tikve. Ti si svedok tih vremena. Tu si ponikao, bio si državni prvak u džudou, državni prvak u rvanju više puta, bio si trener. A onda si uzeo fotoaparat i bio jedan od najboljih fotografa Zoom reportera i onda si zbog nekog političkog kadriranja skupio svoje stvari i otišao u Francusku. Ali ajde nam pričaj o Beogradu, o tvom odrastanju, o ljudima koje si poznavao u vremenu onom kojem je pisao i Dragoslav Mihajlović kad su cvetale tikve. Da me porodiš sa Dragoslavom Mihajlovićem, da mislim, lepo, ali nije u redu, jer on je jedan čovjek koji je proživao mnogo težak život, pogotovo na Golom otoku. Ja tu sudbinu tako tešku nisam imao. A osim toga sam dosta mlađi od njega, 30 godina, skoro možda 20. Ja sam rođen 50 i neke godine. Ovo što znam puno o Beogradu, o istorijatu, o Srbiji, pa to je zato što sam amator. Zato što imam 70 i valjda jednu godinu i sramota bi me bilo da ne znam. Sramota bi me bilo da sam sve zaboravio, sramota bi me bilo da nisam učestvovao u nekom životu ondašnjem, a sad sam već u nekim godinama, pa i nije lepo da učestvujem u sadašnjem životu, jer stigle mladi ljudi, klinci, novi, i oni treba da žive i oni treba da rade. Kada me već tako pitaš nešto, ja puno toga znam, ali vi ne znate te ljude koje bih vam ja sad spomenuo. Ja mogu da vam pričam o Ljubi Zemuncu, mogu da pričam o Ćenti, mogu da vam pričam o pokojnom Čitakoviću, to su moje neke vrste sportista, da vam pričam o Voji Krstarici zvani Voja Govedarica, da vam pričam o najlepšim ženama iz tog vremena, da vam pričam o ovom ljubavnom iskustvu, išlo me. Ako vam ja sad kažem da su mi u ono vreme lepe, fine cure, da su čekali, bili su, red je bio na mene. Zašto? Pa bio sam mlađi, jedno 30 godina, 40 godina u to vreme. Bio sam lakši ili tanji za jedno 40 kila. Bio sam šampion u sportovima. Bio sam već afirmisani reporter. Ja sam prvi u ovoj našoj državi u Srbiji sliko gole ženske, to se kaže pin-up fotografija, to lepše zvuči, ili tako? Znači, te gole, lepe, fine cure sam ja uveo u Zoom reporter, prve koje su bile. Dakle, počeo sam 76. da ih slikam. Nema šta, nisam slikao njih, mogu sam koju hoćeš u to vreme žensko slikam. Nisam mogao ove mature ili izvest poznate neke glumice. Od svi tih skalpova, od tih najpoznatijih koji sam slikao kao tako, kao golotinju, bila ona, kako se zvala, ona iz Zagreba, ona Ena Begović, tako. Bila je fina, šarmanta, ne znam što se udade za onoga iz Splita i ona postade ustašica, postade u HDZ-u, nešto se kurčila. Žao me što je poginula, kako je poginula, ali bila je fina osoba, nije bila ona ni bezobrazna, ni drska i... Kako se u to vrijeme gledalo na naslovnicu sa ženom koja je obnažena? Pa znaš kako se gledalo? Svako sam morao nekako da prevarim, jer su sve bile te lepe cure pune nekog straha, šta će biti, kako će biti. Ne postoji između ostalog žena koja ne voli da se slika.
neka ovako, neka onako. Ja sam imao, srećo sam bio u Zoom reporteru koji je bio izuzetno popular. Mi smo imali u to vreme tiraž 300.000. Imao sam urednika koji mi je dao da radim šta god hoću, zvao se Ljubiša Kozomora. Ovom prilikom, tebi i svima i svim Srbima na pamet i na uspomenu da je kažem da je Ljubiša Kozomora bio najbolji pisac filmova, ne scenarista, nego najbolji pisac svih vremena u ovoj našoj bivšoj Jugoslaviji. Njegovu tu slavu posto je pokupio Gordan Mihić, zato što je Gordan Mihić radio sa njime, a radili su tako što Ljubiša se preko dana napije i napiše nešto što treba, a Gordan Mihić u onoj sobi iznad borbe gde su oni živeli kao sirotinja, oni su bili deca bez roditelja, onda on noću to doradi, preradi i samo stavi na papir. A posle ovo kako je Ljubiša otišao ovaj, sa 49 godina, onda se ovaj proslavio. Samo da vam kažem, ako vi ne znate šta je radio Ljubiša Kozomora, on je napisao film Kad bude mrtav i beo. On je napisao film Buđenje pacova. On je napisao film Vrane, koji su bili na Kanu. On je napravio možda najbolju humorističku seriju koja se zvala Levaci. Znate, no, Taša i Moca, Buda sa Zvezdare. Znači, on recimo u ono vreme je mogao da progura takve stvari koje sad izgledaju možda nije nešto. Daću vam jedan mali primer. Ulazi državna, Taša i Moca idu negde u starački dom u epizodi i dolazi državna inspekcija da vidi kakvi su ti starci, kako žive i tako dalje. I Tasa, mogu sa Zvezde, lopov. Znaš, kaže, kad guvate policiju, kaže, šta ste po zanimanju? On kaže, po zanimanju sam slobodna profesija. Ne, šta ste po profesiji? Po profesiji sam slobodna profesija. A igra ga Dragutin, onaj Guta Dobričanin, veliki glumac. E, sad gledaj stvar. Da bi se shvatili ono vreme, znači, radi se 70 neka godina. Inspekcija gleda kako Tasa diriguje orkestrom staraca, penzioneri. I kaže, idemo 3-4, sad ćemo da vam otpevamo himnu. Može, može, idemo. I počinje. Bože pravde, na, na. Joj, stop, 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 stani, stani. Jer u to vreme je bila himna Hej Sloveni, komunistička. Ali ti ljudi u staračkom domu, to su sve predratni matorci. I oni znaju onu himnu. E, da nije tako, take scene, Srbi nikad ne bi znali da je postojala himna Bože pravde. I mi klinici, ja prvi put čujem, svi smo mi živjeli u Hej Slovenima. Sloveni su, ta himna mi se dopada, ali su je proslovenska i to je sokolska himna, znači vezana za sportista, a ja sportista, pa to se onako upakuje u mojoj glavi i to je meni bilo prihvativo. I Ljubiša Kozomora je meni davao, dakle, šta god hoću da radim u Zoom reporteru, šta god hoću. Između ostalog si napravio intervju sa svinjom. Sa kim? A, ne, to je bilo, da, pa to je bilo interesantno. Pazi, ja sam u to vreme bio honorarac i morao sam da pravim nešto što će se objaviti. Međutim, nisam teo da pravim ono u krugu dvojke ili da kao što kažu, uđem u Šumatovac, nađem pevača ili pevačicu, malo kajem da je skini, malo se vidi, malo sisa, malo do Bradavica i tako da, e, onda mi to nešto pričamo i što bi ja rekao da prostite, mrsi muda i mrsi i ona muda moja. To je meni bilo, e, onda sam uvek teo nešto da napravim da bude atraktivno. I odim ja da napravim reportažu sa jednim veprom. Čuo sam da je to najveći vepor u Srbiji. Napravimo mi to, istikamo mi to negde tu oko Lazarevca, 300 kila vepor, možda nešto, to je negde bilo. A kako sad da to bude interesantno? Ja napišem intervju, vepor Miško, najveća srpska svinja. I ja to mi objavimo i sutradan i idemo kod neko, mislim da je Simić bio na raportu, on je bio direktor Kuća Jež. Šta to znači? E, ne, tad je Bogavac bio, Zoran Bogavac, pokojni, on je bio urednik. I najveća srpska svinja. I mi na ribanje. Šta to znači? Pa ne to, kako srpska svinja u to vreme, komunizam. Pa bilo, recimo, kad sam ja napravio reportažu, prvu reportažu o ciganima, tu su oni cigani ispod Pančevačkog mosta koji dan danas žive. Ako ne znate, tu se izliva Beogradska kanalizacija. I ta kanalizacija ide pored Klanice, koja se nekad zvala Beogradska Klanica, pa neka Bim Slavija, i kanalizacija izlaže iz zemlje i slobodnim hodom po zemlji ulio se u Dunav. A oko toga cigani napravili kuće. Ja odem i napravim fotoreportažu i sa naslovom, kako sam ono stavio, na izvoru govnarske reke.
kako Govnarska reka, ali to je dovoljno. Sad napišite to, možda bi se opet neko smeo kao starom štosu, ali o to stvarno ko reka, curi potok i nego... To sada što ona ne bi mogla se objavi. Molim? To sada već ne bi mogla se objavi. Ne, moglo bi, narod je glup, to ne bi shvatio, ovdje, tu vrstu humora ili tu vrstu sarkazma ovi sada klinci ne razumeju. Pa kod vas je najvažnije, ove starlete, važno da imaju sise sa puno silikona, silikon gore, silikon u sredini, silikon nazad, samo im još, eto, neću baš da kažem, da vam ne obrukam emisiju, šta još nema silikonsko i tako da je. Mislim da nije to uopšte vreme. Humor koji mi imamo sada je jedan prostački, nikakav, dosta nam... Sramota da se to zove humor, ali to sad ide. Kaži ja, a aknem ti ga. Svi se smeju nešto. To možda prođe, to je kao neki štos. Ranije su bili drugačiji ljudi. Nismo mi ono vreme, sad govorim pre 40 godina, možda, pa i pre 50 skoro, mnogo sam sad. Nismo mi imali mogućnost da se ovoliko kurčimo po raznim ovima, ovo, po tubovima, YouTube, to, ovo. Mi smo imali 3-4 kafane u Beogradu. Je najduže radila, svi kafana je bila, ta se zvao Vidinac, na uglu Hilendarske i Đorđa Vašingtona, sad je to ne znam nešto, kako se to zove. On je radio do 1 sat. Grmeć i Šumatovac su radili do 10. I kad se sve to završi, ovi koji su bili malo okretniji, ovi maceni, oni su u Šafariku išli, to je bio neki Šaca. To je bio klub univerzitetski profesor. E, tu se išlo, pa to je trajalo do 3-4 ujutru. Neki su išli u KPZ, u Obilić i preko puta Mažestika na drugi sprat. Tu je isto bilo klub prosvetne zajednice. A oni treći, pravi, oni pijanci, išli su na Berlinovu pijacu kod nekog Smajka. Tu kad odeš, tu majka kad izgubi sina ili ga traži na robiju u policiji ili ga traži tamo. Nema dela, trećeg nije bilo u Beogradu, nije bilo ništa. Mi smo imali tu mogućnost da smo morali da idemo u sport. Pa onda iz Partizana, ja sam bio u Partizanu u Beogradskom, gdje smo vezbali judo, imali smo tu našu salu, pa onda kad se završi trening negde oko 10, a mi onda peške idemo do Terazija, i onako se zezamo usput, pričamo viceve nekakve, jedne te iste viceve, ne možeš stalno da ponavljaš. A tako smo se ponašali i išli. Mi nismo imali, naš pokojni drug Žuća, teškaš, bio prvo druge dva puta, imao je neki mali spaček. I mi onda sed nas poveze ovom ulicom, kako se zove, Kneza Miloša, i kad dođu to negde kod Londona, auto stane, ne može da ide. I to je mali auto, a naš četvoro svi po 100 kila, on ne može da izvuče, onda mi izađemo, da on ode autom preko ulice, e onda mi dotrčimo, pa nastavimo da se vozimo. To je tako vreme bilo. I sad neko će kaže, valja, ne valja, ako ga znaš. Ti si imao velike šanse u to vreme da završiš kao ljudi koje si na početku emisije pomenuo, kao Ljuba Zemunac, kao Ćenta, da kreneš sa druge strane zakona. A pričaj nam malo o tom vremenu. Kakvi su to ljudi bili u sportu, ko ih je zloupotrebio u sportu, ko je bio u policiji u to vreme, odnosno ljudi koji će kasnije otići u policiju. Znam da si imao mečeve i sa pokojnim Bađom i da si mu znao taktiku na koju si ga dobijao. Ova, ajde ti sada, prvo tim... o tim junacima sa asfalta. Pazi, ljudi sada Ljubi Zemuncu pripisuju svašta. Ljuba jeste bio nesretnik. On je iz popravnog doma, on je nešto sa Zvezdare, do popravnog doma iz Zemuna, pa ponekad dolazi u Beograd. On je bio jedan momak, ne mnogo atraktivan, ne mnogo pametan, kao i svi ljudi, klinci iz popravnog doma. Ljuba je bio jedan momak, mnogo je bio zgodan, mnogo je bio lep. Sa mnom, naravno, i sa nasom, no je drugojim, on je bio sasvim normalan čovjek. Nije Ljuba bio, pa možda je bio sileđe tu i tamo nekad. Ali Ljuba nije bio to što se njemu pripisuje. Ali asfalt mora da nađe nekog svog junaka. Ono kad je otišao u Nemačku, posle toga je radio što je radio, ali uglavnom je radio za DB. Ovde kad dođe, uglavnom dolazio da se skloni sa zapada i uvek napravi neko sranje i završi u zatvoru. U zatvoru je završavao uglavnom zbog silovanja. Ljuba Zemunać je čudan čovjek bio. Zašto je bio čovjek? On nije bio nikakav bokser. Bio je bokser, ali druga, treća ploča o Radničkom. Ljuba je više volio da siluje žensku nego 4 lepih brena da mu staviš ispred njega.
Znači, nekaz... bio devijantan u tom smislu. Pa tako, voleo je taj neki strah. Znači, ima jedan vrlo, vrlo, vrlo poznati pevač kod nas, ima takvu kosu, veliki, valjda iz Sarajeva. Njega bije glas da je bio švaner, to je nikad nije jurio lepe ženske, a cela država ga je tela. On je najviše volao kuvarice, konobarice, u hotelove što peru spremačice. Zove se tako i tako, da, a vi pogodite koje. Možda je hteo da ispravi socijalne razlike. Ko? Taj pevač. Ma nije, voleo je to, nego ove mnoge lepotice. Lepotice, misice i tako dalje, preškurči se to. Ne može čovjek tanuti, to su sve cure u nekoj pozi, uvijek se gleda, uvijek gleda da nije neko gleda. A on normalan čovjek, bre, bo voli bre, neku šnajderku tamo, znaš, onda kad se i povata za njime i kad se potucaju, to je od neke strasti, od ljubavi, to je nešto sasvim prirodno i lepo. A ove zvezde, raznorazne lepotice, kao sad ove starlete, pa to samo gleda kako će da u ono vreme da završu u klubu književnika u Francuskoj, jer to je bila lepa kafana kod Bude, da se tu vide. Ili onda da ode preko leta u Dubrovnik. Samo Beograd je inače jedan strašno snobovski grad. Beogradci, ovi beogradski koji mi sad spominjamo, razni manekeni, tako da, svi su oni išli samo na dva mesta. Ili je bio Dubrovnik, ili je bio Rovinj. A, išlo se u Hvar. Na, to je bilo nekako normalno. Ovi naši beogradski maceni nisu znali da odu neko normalno neko mesto. Samo na ta tri mesta, tu tako, da budu viđeni. Ljuba Zemuna, ovaj, taj što je jurio ove kuvarice i tako dalje, on je čovjek koji ima sve. Čovjek je na televiziji puno para, najpopularniji u državi, puno što hoće da radi. Međutim, tu mu sedi, to sve, te poze, kao sad ove, s ovolikim sisama, ovo, tako dalje. Sad nijedan normalan momak, ko će se vaćali s ovim starletama, ko će? Znaš, to je sve, to je dekadentno. Međutim, novi klinci su se navukli na to. Navukli se na ovo, navukli su se na te silikonke, navukli su se da lažu da imaju svi Ferrari, da voze Maybacha i tako da. Svi su se navukli, ove starlete moraju da idu ovo, kako se zove, u Katar, nije, gde je ovo? Dubaj. Znaš, ako nisi tamo se sliku, znači ne vrediš kod da ne postojiš. Ono je bilo sasvim drugačije. Ljudi, ne možete da zamislite koliko je to bilo jedno zdravo vreme. U Beogradu si mogao, po Beogradu si mogao u tri noću da ideš. Da ti ne fali dlaka sa glave. A vrlo često, jer autobus radi do 11, do 12, pa posle toga do jutra nema prevoza. A za taksi mi baš nismo imali dovoljno para. Međutim, u Beogradu je bio jedno mesto. Bo radiš bre što hoćeš, nisi se bojao nikoga, zato što toga svega nije bilo. Ako je se neko stradao u Beogradu, to su momci među sobom kad ima. Sve je to tako bilo dok ovde nije krenula jedna neka liberalizacija i kad su Crnogorci grunuli u Beograd. Kad su Crnogorci napunili Beograd, tad su počele razna stranja po Beogradu. Beogradski momci su se jedno vreme, koliko ja znam, malo suprostavljali tome. Međutim, Crnogorci su imali jedan strašan agresivni pristup. Da vidite, Ranko Rubeđ nije mogao da ide po Beogradu bez bombe. Jedan Giška nije mogao da ide bez njih 3-4 okolo. Pa to su čuvene veke tuče. Jednog dana ako odete kod Jelketa, tu je on negde u Pančevu, vodi Kerove, on je bio u tom svetu, kao i ja. I ni on, ni ja nismo završili u tom njihovom svetu. Verovatno da je moguće da smo, pa ne znam, valjda sam imao dobre roditelje, imao sam oca, moj otac je bio radnik, bio je moler, a mogao je da bude ministar, s obzirom na pedigre, da je bio je pismen, bio je školovan, za molere završio zanat, ali bio je pismen i bio je na Kosmovi kod ove Draže Markovića, kod Kike Marković, njegove žene, koja ga je mnogo volela. Jer je bio partizan, pa mlad, tako. I pobedio je 46. na Brčko-Banovići i kao takav njega uvrstao u delegaciju Jugoslavije, omladine, da ide kod Gereka u Poljsku. To vreme je to nešto bilo. Ovo je mu udario neku kokardu i rekao, čale, turi ti ovde, pa bolje ovde, kako već priliči Srbima, ali on već bio partizan u to vreme. I Čale je mogo da bude tri brata, jedan poginuo od Nemaca, dva brata u partizanima, Čale ranjen, radničko poreklo i sve šta god hoćeš. Sve preduslove za ministra. Da, ali
čovjek nije mogao. Mi smo ja u takvoj porodici, možda je... Pa, svatko znam, to je tako bilo. Ovaj, da s jedne strane, drugo bio sam u jednom sportu. I bio smo, mi smo, na, pa svi koji su nešto značili su dolazili kod nas u Partizan, na te, ili na džudu, ili su išli na boks, to je... Uprike. I svi smo se mi znali među sobom, ja sam njih znao, ali nije bilo u Beogradu, to moje vreme, kad sam ja bio u naponu snage, nije bilo to kriminala. Toliko kao što se kriminala je posle 80. godine. Ko je Ljubo Zemunca napravio kraljem podzemlja? Pa to su me, otko znam. Napravo su ga ovi, kad su negde 90. neke godine. Ljuba nikakav, Ljuba je, e, pa se shvatite, sjećam se, jedna pevačica, udata za drugog pevača, mi bili u sauni, u hotelu Jugoslavije, pa imali su saunu, mi skidamo, i ove, a ove, ova lepojka bila vrlo, vrlo poznata, dve sestre su bile pevača, vrlo tako jake. I ovoga gledaju, a Ljuba je bio samo onako, pa vrlo lep čovjek bio. I vrlo je zgodan. I ova se zeza, a ova sa mužem, neki isto pevačem, on uzme pa skine ove naočare, tek, kako mi stoji, ova kaže, ju, kako vam to divno stoji, mladiću, da kaže, ljubo, kaže, ne kenje, sad kao, ne kenje, imaš muža, on pazi, a muž vratno pedernik, pazi, Ljubo je tu bio fair, da Ljubo se zeza i ova bi sad šutnula svoga muža, da bi, eto, s Ljubo, on je bio takva, i ako ova bila zgodna, to je bio Ljuba. Tako. Jesi ti boksovao sa Ljubom ili si imao nekad meče? Nisam. Ja sam trenirao, bio u Radničkom, sam ja često trenirao, ovo rvanje, a ovo ja, boks smo trenirali mi svi među sobom ovako, dedo se bio što da mi izlemaju se naš na ringu, ovako ja njega, Ljuba je, kako vam kajem, nije on bio, on imao 77-8 kila, nije on krupan čovjek, nije on ni okretan. Ja kada kajem, sjećam se, onaj čuveni Voja Gvajdarica, Voja Krstarica, to, znate ko je Voja Krstarica? To je ono u filmu Stallone u Vijetnamu, u helikopteru se davi sa nekim ruskim oficirom, koji je ogroman. To je Voja Krstarica, njegov je 130 kila, ogroman bio. Posle napravio tu karijeru pored Stallonea. Znate, mi kad dođe ponekad s nama da vežba rvanje, pa ja to njega sa serom, ja imao sam negdje oko 80 kila, njega sa 120 kila, pod jednu ruku. Znaš, u drugom jednom krofne. To su ti jaki momci, krupni momci. Ali mi koji smo puno trenirali, mi koji sajle bili po jednom doručak. Jednom rukom, kakve dve ruke. Bili smo jaki, kao i svi rvači koji su bili izuzetno jaki ljudi. I dan danas. I dan danas su jaki ljudi. A bokseri, to je nešto specifično. Znaš, oni biju. Znaš, kad to zašvajsuje... Idi pa plači gore, ako ti, znaš, ili te vode ono na maksimofacijalnu. Boksteri su posebni ljudi, teški su ljudi, znaju da naprave nekakva sranja, ali boksere mi moramo da doživimo kao nekoga ko vaspitava ovaj narod. Zašto vaspitava ovaj boksar? Zašto baš boksar? Evo, daću jedan lep primjer. Ranije su boksarski mečevi pravljeni svi u 10 sati pre podne. Na Radničkom, na otvornom terenu, na Partizanu, na INA, na otvornoj tribini, dođe par hiljada ljudi to da gleda. Iz prostog razloga. Bokseri u 10 počinju. Razne siliđije dođu da gledaju boks i počne da udri ga u menzu, da vidimo što je doručko, rokaj ga i seramo ga malo, udri! I tako dalje. Kad se završi meč, oni odu kući, navijači, odu kući i ne tabaju ženu. Jer su se oni izduvali, ispraznili su se na toj agresiji. Ali ono, da vidimo, udri ga u menzu. Znaš šta je menza? Pa u stomak, pa tu je želudac, pa tu je kao menza. To su ti neki izrazi. Zbog toga je postao, postao je boks iz drugog još razloga. Na boks mečovima se skupljali, aj bokseri, oni su faktički bili mamac za razne moguće agresivne tipove da dođu na meč, a sa druge strane, obično panduri negde nešto gledaju i sve to slikaju. I tako su panduri registrovali moguće nasilnike u Beogradu. I policija je jako, jako dobro radila. Jako dobro radila. I to je bilo vrlo pedagoški i to je bilo nešto što bismo rekli preventiva. I znali su tačno na koga dobro te pažnju. Svaki od njih je bio agresivno ponašao na boks meču, bio to. Kad ga 4 puta vide na boks meču da se dere kakav je, on je već dobio ovoliki dosije.
i policija je naša mnogo, mnogo efikasnije radila. I osim toga, nije bilo umešanosti političara, razne stranke, razni tečanak, tečeda, kako li se zovu, tako toga nije bilo. Da se pojave neki Zemunci, kako? Kako to? Sistem je bio takav da nije moglo ništa da se desi. Neko će kaže da su bile represije, neko će kaže da je to bila diktatura. Pa ja kažem, diktatura, pa šta, meni se sviđa. Ja sam bio slobodan čovek u toj diktaturi. A u demokratiji sad nisam slobodan. Zašto nisam slobodan? Pa otko znaš, za svaku ćoška... Mnogo opasna diktatura. Pa neki narkomate zvekne. Naša demokratija je mnogo opasna. Ma ja sam mu da rekao, demokratija, to je najgori vid upuvane diktature. Jer u demokratiji mora da bude demokratski, samo demokratski, ovako je, ne može drugačije. Pa to su isto govorili komunisti. Mora komunizam, drugačije ne može. Po čemu se onda razlikuju? Šta će mi ta demokratija, ako ja podrazumijem da ja ne mogu da radim šta ja hoću, u skladu sa nekim zakonom. Međutim, sad ako za svu demokratiju moraš imati za svaku poziciju zakon, hiljade zakona, a to se kaže u loše države, hiljadu zakona, pa ja moram šta je, na što to liči da samo... Da gledam, je li po zakonu ili nije po zakonu, možda bude pravna sredstva, mogu da bude van pravna sredstva. Znači, tako da to vreme ja spominjem kao neka nostalgija prema nečemu, svestan da to što smo mi preživjeli u to vreme i kako smo živjeli, mora da se desi novi neki svetski poredak, da se izgine tamo stotinak, 200, 300 miliona ljudi, posle toga na tom talasu oporavka da se pojavi ponovo neki zdrav pristup životu i zdrav pristup nečemu da ljudi mogu normalno da žive. Kako mi se živimo? Po tom demokratijom sada? Pederi, lezbejke, ono što je i muško i žensko, i na struju i na baterije što rade, narkomani, bez želje da vređam te pedere, tako dalje. Imaju oni pravo da žive, a međutim, ovo sada, od toga svi oni prave svoju profesiju. Mi sad treba da živimo, mislim, sve na opaške. Dokle će ova civilizacija da izdrži? Kad će to da prsne? Ja ne znam. Neću verovatno to da doživim, a voleo bi. Mnogo bi volao. Ajde da se vratimo na vrijeme tvoje mladosti. Idemo. Na tvoje mečeve, na tvoje poznanstvo sa ljudima i da nam kažeš zbog čega ti ljudi nisu uspjeli, kao ti ili neko drugi, da se izdignu iz te situacije. Ko je njih zloupotrebio, a na primjer tebe nije ili neke... Pa znate šta? Malo ljudi koji su bili slični tebi. Pa... Je li tu opet nešto država odigrala, odnosno UDBA? Nije ta, ne bi ja to tako rekao. Pazi, ja sam otišao iz zemlje zato što su me istirali iz sporta, ja sam u to vreme bio trener u Železničku, već sam bio u Urvanju, ja sam otišao, nama nešto, ovi panduri kad su došli, prva generacija iz Kamenice, među njima je bio Bađa, Šeke Mašović i Ševčet Mašović, to su sve bili... dobri borci i tako dalje. Međutim, oni su u jednom trenutku poželjeli da imaju svoj klub, a policija je htjela da napravi policijski klub u Džudovu. I onda su ovi napravili, ti policajci, koje smo mi primili u Partizan, i sve to oni napustili, otišli tamo. Onda smo se mi posveđali u tom Partizanu i u nekom iščekivanju da se sredi nešto. Ja sam hoćao malo da se bavim rvanjem, onako da bi trenirao kod našeg druga Branka Martinovića, koji je bio jedan fantastičan rvač, olimpijski pobednik 60. godine, na kratko je bio, pa poslije bio drugi, to je veliki demonstrator i tu sam puno toga naučio o samoj fizičkoj kulturi u tom rvanju, u Železničaru. A što sam sad spomenuo Železničar, kažeš, Bađava, sa Bađom. Sa Bađom mi smo imali, malo smo mečeva mi imali ovde, za različitih od zagrebačke mladosti koji su bili maltene profesionalci. I mi smo imali u jednom trenutku najbolju ekipu u onoj državi, ali smo svi bili juniori. Pokojni Radomir Kovačević, koga smo mi zvali Buza, koji je nesretno tamo otišao u Japan, pa se vratio, pa je bio on, pa smo imali
pokojni Krampus Vukotić, taj je bio isto 3-4 puta prvak države omladinske, ja sam bio u srednjoj, u ovoj kategoriji Badža je bio nešto u polusrednjoj, ja sam bio u polusrednjoj, i sa Badžom smo mi imali mečeve, s tem radim što sam, naravno, Badžu nisam mogao nikako da ga bacim, ali Badž je bio dovoljno neinteligentan da ga okolinije malo dovedem, pustim, pokrenem Badžu, uprošli, skoči, izva, kazna, i tako smo ga pobeđive. I onda ga mi zezmo, kaže Badžu, vidi, pa na lepe oči te pijemo. Znaš, nama ne treba da se povedimo, što mi imamo lepe oči, vidi. Takav je bio Badža, u suštini bio tremaroš. A Bog mu je dao fizikus. Odličan je bio fizički pripremljen, imao je kvalitetne spojeve, pripoje, mišiće, dobre zglobove, nije se povređivao. To je bio Badža. Ali Badža je ceo život hteo da napravi neku svoju karijeru. I uvek bi bio uz vlast i tako, hteo je da bude. Slučaj je ispao da mu karijera krenula. Sada da vam ne pričam kako su njega srušili pa ga stavili da bude sa kalašnikom. Badža je bio, njega stavio da bude trener tog novog kluba. Oni su trenirali na sala u Jovana Avakumovića, 29. novembra stanica, u podrumu su imali tu salu. Nešto je Badža prosto, to je bio takozvani beogradski sup. Badža je prosto neko sirće, neki puter, nešto, i ovi se naljute, skinu ga odande i daje mu kalašniku da vrata da bude, da čuva ono, to je najgore što postoji. Bio je on, pokojni Vlaja Vlaković, on je bio, Vlaja je bio pozdornik u Knez Mihajlova i Badža je počeo da bude pozdornik na Tašmajdanu oko Šanse, da je počeo da isteruje neku svoju pravdu, pa ga onda ovi panduri u vatri kada je bilo što radiš mi to, jer, aj vratit ću se na Šansu, i Badžu stavio, evo, među vremenu su napravili republički supi u Batajnici, napravio specijalnu, specijalnu brigadu u Batajnici. Prvo su ponudili Ševčetu Mašoviću, koji to vreme je bio u Rakovici krim služba, da li neke načine. Ovaj nije teo da ide tamo, nisu dali stan, ovaj je već bio tamo u Rakovici instituiran, neće ide. I je neko sveti, evo ga Badža, i njima dobro dođu u republičkom supu da uzmu Badžu, zato što je Badža nastradao od beogradskog supa, a oni su uvijek imali neke zvezde, i njega je odande doveo u, da bude komandir u Batajnicu, Nikola Čuršić. Ako o Čuršiću da ti ne pričam, ti to znaš bolje možda i od mene, to je bio alfa i omega naše policije, te republičke. I Badža tako krene, i onda ima ono, sa Šiptarima se pobije, posle čujem da je na Vukovaru dosta dobro se pokazao, bio je dovoljno hrabar, i tako njemu sve to krene. A da ti se razne, zašto su Badžu skinuli sa linije i stavili ga nešto tamo da radi, jer Badža uđe u Badža, Badža, uđe u posljednju Šansu i počne da zavodi red. A posljednja Šansa, znaš da je to? Na Tašmajdanu, i to je radila celu noć. I to je policijska kafana bila uvek, da bi se razni tipovi koji nemaju gde, oni malo koji su malo bolje stojeći, da bi se tu skupljali. I onda je policija mogla da ih kontroliše, da vidi ko je gde i tako dalje. Onda dođe Badža i njih su Istra napolje, jer oni se napiju, pa malo jedu govna i tako dalje. Istra i Badža, onda ovi Istra i Badžu. Jer kvareš posao policijske. I tako je Badža, tako ti to ti je bio. Jedan mali momak koji kada je prvi put, on je prvi put video voz Badža. On je jedno selo izvan Sokobanje. Prvi put je video voz kada je išao na prijemni ispit u Kamenicu i krenuo od Niša prema, od Niša i krenuo do Novog Sada vozom. Tada je prvi put video voz. Eto, samo da bi shvatili odakle Badža potiče. A posle toga je osladilo mu se da bude vlast, posle toga mu se osladile pare. Njegovu prvu ženu koju je imao je bila jedna dosta dobra, pa kad nju istero, oženio se drugi put, pa sin mu je povukao na njega. Više interesantno, njegov sin ode u kriminal, sin ovog dugog ide u kriminal. Sva deca tih raznih ljudi koji su bili iz tog sveta... Sentin nije se. Pa, ti si dosta dugo trenirao sa Sentinom. Pa, znate, ne. Ja sam u to vreme, kada je Senta počeo se baviti sportom, ja sam već bio u Rovanju. I onda je on trenirao u Partizanu stalno kod nas. Senta je jedan vrlo visoki profesionalac. Ja ne znam koliko je on inteligentan bio. Samo znam
za Sentu da je bio relativno čestit čovjek. On, ali sad, koliko iz ove, s ove moje pozicije, šta je čestito? I on je imao velike stanove iznad Partizana na Dedinju i njega su se njegovi saradnici, momci, plašili. Sećam se da Batočanin nešto pričao, Sento kaže, ako nešto tako ne, sutra će me pošalje u Bujanovac i tako dalje. Oni su u tom svetu njihovom. Pominješ sad policajce, odnosno kasnije visoke funkcioneri, svi su ubijani. I Bađa, i Glaja, i Batočanin. Batočanin, ja mislim da je slučajno. Batočanin uopšte nije, on je zbog ono Škrbe koji je bio sam kriminalac i Škrbe je bio egzekutor DB-a. Zbog njega, on je bio, ali ovo je bio uz njega, pa i on fasovo, znaš, ja mislim da je iz Keklara, čega su ih pogledali. Znači, ja, nije, on, koliko ja znam, on uopšte nije bio ni u kakvom kriminalu, ovaj Batočanin. I mnogi ti policajci o kojima se priča, nisu bili kriminalci, neki su postradali i nemate puno tih policajaca. Postradali su oni koji su bili, tako se kaže, brigad Monden. Oni koji su bili u tom svetu, gde su bile velike pare namešteno. Mnogi, kažu u vojci, isto da vojska krade, oficiri u vojci, ima njih 10-15, pokralo, nakralo se. Većina oficira koje ja znam, a znam ih, i to do krajnjeg nivoa, su čestiti ljudi. I živjeli su od plate do plate, od prvog do 30. Čuti, Kjerušo, čuti, inače ću te izbaci ko Bađa, što je izbacio onoga. Izbacit ću te ko Bađa iz od kuća. Da, pazi, mnogo se sada naduvava te priče. U moje vreme koje ja znam, ali ja sam otišao iz zemlje negde 83. 4. godine. I 20 godina gotovo da nisam ni dolazio ovde. Kad dođem, to dođem, vidim roditelje, 5-6-7 dana Da, ja sam otišao u Francusku, pa iz Francuske, kao francuski novinar u Moskvu. Nisam se ja puno, nisam ni imao želju. Da li neko očekivao da ćeš ti kao dete iz Krnjače, iz radničke porodice, Đudi Starvač, čovjek koji se muvao tu sa raznim likovima? Ma ko je mogao? Ma ko je mogao da postupi? Ni ja nisam to ni mislio, ne da poverimo nešto. Sad možda krene malo bolje intervju, ovo do sada smo se davili mnogo, zatezali i zatezali. Eto, ako interesantna je mnogo veza između ovih borilačkih sportova, policije i opšteg intelekta, sposobnosti ljudi je jako, jako tusno. Zašto? U borilačkih sportova mi smo imali samo nekoliko klubova za džudo i za rvanje i bilo je boksa. To su sportovi koje policija sama po sebi voli da učestvuje. Sada policija ide u fudbal da bi uzimali pare, da bi prodavali igrače. Onda je bilo malo to drugačije. U tim našim sportovima mi smo uvek imali neke šefove policije, oficire ili neke ljude da se oko nas tako brinu. Ja mislim da je to bilo dosta pošteno sa njih, jer to nije bilo par u našem sportu. Nešto su bokseri dobijali, ali bokser, znaš, moramo daš nešto kad popio onolike batine, ne zna, 3 dana, gde je, šta je, znaš, tako moramo daš nešto da, jer svi bokseri su završavali vrlo tužno, osim nekoliko. Sve su to završili na nekoj građevini, na nekom fizički poslovi. Sad završavaju drugačije bokse. Sad završavaju da budu na nekim vratima izbacivači, bezbednost nekakva, da budu u pratnji neki pevača, pevačica, eto tako. I sad to, radi toga nije bilo. Nije bilo telohranitelj privatno. To nije postojalo. To ništa nije postojalo. To je bila policija. Kako te Pandur pogleda ovako ispod, znaš, 3 dana ne možda spavaš, što te pogleda onako. Drugačije, drugo je neko vreme bilo. A zašto je sport, ovaj borilački sport, veoma, ja mislim, veoma važan i poželjan da ga ima. Kroz tu vrstu sporta, to je sport, moj trener govori, sport to je moderno mučenje. U sportu su muke strašne. Zašto? Pa normalan čovek ne može da se bavi sportom i da mu puls dođe na 250, da mu pritisak bude 600, 700. To je takvo mučenje, to je sve na granici izdržljivosti. Trening meni uvijek bio mnogo teži od meča. Na treningu mi padamo skoro do unesreza.
ne znam pamet koliko to intenzitet bio. A mi nismo i trenirali kao što sada. Imaju i lekare, i visinske pripreme, i nizinske pripreme, idu na more da malo piju neki jod ili šta im treba. Dobro se hrane, zdravo. Dobro se hrane, imaju na nutricioniste. Pazite, ja sam stalno imao problema da skinem težinu. Ja nisam ovo, a nisam, mi nismo u Partizanu imali pare ni za saunu. Sauna, mi smo išli u stanu sa bokserima Zvezde na Tašmajdanu, kuća lepote neke Jasme, tu smo mi bili, a Partizanuci su išli u Reumatološki institut. Tu su bile dve saune u Beogradu, a posle bilo ono fancy neka u hotelu Jugoslavija, pa se onda pojavila na Banjici kada je napravljen sportski centar te saune. Ali dve, tri saune su postojale u celom Beogradu, a skidanje težine je za nas neverovatno teška stvar. Kako su, recimo, do sauna, kako su skidali težinu bokseri? Uđeš u bure sa vrućom vodom, onda te on doliva vodu i sve više, unutra je ta temperatura od nekih te vode 70-80 stepeni, pomodro ljudi, onda kad izađu napolje, toliko se zagreje organizam da počne naglo da izlazi znoj. Tako su skidali težinu bokseri, oni poratni koji to znaju. To je bilo, možda se 80 stepeni ključaš preko žaba. Kad te ubaci unutra. Ja nisam imao para da jedem bifteke da bi skidao težinu, nego smo skidali težinu tako što ne jedem ništa. Što je najgora varijanta. Mi nismo imali para da se lepo hranimo. Jedem što mi keva da, masti leba i to je bilo da se jede. Nema šta da je, to nije bilo drugačije. Ja sam iz jedne, ne bih rekao siromašne porodice, iz jedne nebogate. Otac bi radnik bio, znaš, bio dosta moler i majka domaćica, imao sam brata, još mi brat bio dosta invalid, znaš, i to je isto nešto što je na mene uticalo. Ja sam stalno sanjao da zaradim pare pa da mogu malo da šlepujem u razredu za sebe. Znaš, ja sam sanjao kad ću odem u Ameriku, pa tamo uzmem neku kintu, pa ispalo je sve to drugačije i tako dalje. I taj sport, težak sport, muka, uzdigne čoveka. I ovaj, i pogodaj, sad, ako te ta muka ne slomi, ti ideš daleko. Ako te slomi, ode ti u izbacivače, tako znam, klubovi. Klubovi, šta je klubovi? Što vi sad zovete klubovi? Klubovi, pa to je obična kafana sa malo zatamljenim svetlima. I to se zove onda klub. Kafana, kafana. Peva neka tamo pevaljka u ćošku i to ti kao neki klub. To nije ništa, znaš. Ali lepo zvuči. I mi sad živimo u svetu gde važno je samo da li nešto lepo zvuči. Da lepo izgleda na plakatu i na televiziji. Izvan toga, to je praznina jedna opšta, ali... Malo pre si rekao da je Rubežić išao sa bombom po gradu. Giška uvijek išao sa trojicom, a postoji priča da je Giška bio neustrašiv, ferke, kuće. Ko to kaže? Giška je bio ti... Pričaju uglavnom... Sve stvari pričaju ljudi koji ničem nisu svjedočeni. Pa ti rekao priču kako se Giško tukao sa Žoržom Stankovićem tu na igraštu Ofka Beograda. Pa kada Žož prebio motkom nekom. Što su se potkali? Pa, neko je jači. Đoka Stanković, Žož, je bio bokser srednje pa poluteške u Crvenoj zvezdi. Sileđe sa Novog Beograda, prvi ti Sileđe. I Giška isto boksovao nešto u Radničkom Crnogorcu, Giška imao 100 kila. A Žože ne imao, ne vidio, oko 80 kila. A Žože je poznat kao veliki temparo, štuko se mnogo na ringu. Imao je dobrih uspeha, kao i isto kao Jovan Đakulan, fajter je bio veliki. Borben je bio, dobar je to, kao takav. Ali jako mnogo batina dobio, jako mnogo. Ali da se oni vide ko je tu, i tukli se oni, njih dvoje, na pomoćnom terenu Ofka Beograda. Onda neko predlika, čekaj malo da odmerimo pa ćemo postaviti. Oni crkli, tuku se puno. A jedan i drugi, Žož ne mogao da dobije batina koliko god oči, sve da istrpi. To podne po tome što trpi puno batina. Onda dok su odmažili, Žož nađe neku štanglu pa ga oplete. Ubi ga Žož. Posle 7 dana Giška se oporavi i oni, njegovi Crnogorci, nađu Žoža. Ubiše ga. Oni, Ranko Rubežić, oni išli u
Čuborsko česma, tu je bila neka čuvena tuča. I hoće da oni, a to je bio neki Zdravko Bašić, on je velter polu srednje sa Karaborom. Zdravko dobar boks je bio, veliki udarač bio. Ali 70 kila, to je negde bio. I oni počeli nešto tu da se biju, i neko se tamo maltretirao i dođe do Crnogorci. I Zdravko je gledao, nešto se bro pičku matu u Crnogorsku. To takav je bio tip. I ovi nešto hoće da ga biju, znaš, i sa Zdravkom. Zdravko opali dvoje, ali ovi njega u nakrsnu. A onda najđe Žika Šnicla. Isto je bio je u velter kategoriji treće mesto prvenstva Evrope, čuveni udarač iz Valjeva. Onda je Žika da brani Zdravka, pa onda i njega prebiju. Onda Žika kaže ovome, šta se kurči ovi koliko ima, i ja tolke batine dobijem zbog tebe. Ali oni nisu ljutili što su dobili batine. Drugo, kao neki štos, tako da je. To ti je bio i Giška. Sa njime niko nije smeo da se bije, jer on bi posle toga, sa njegovim, uvek išao uz 3-4 Crnogorca. Onda bi te sačekali negde, ubili bi te od batina sa motkama. Giška nije bio toliko fair kao što se priča. O tome ima i Jelke, tu je u Pančevu. Pite i njega, taj zna mnogo bolje. Ako bude teo da priča iz tog sveta. Ljubu u boksu gubio glavno mečeve. Niko nije smeo da ga mnogo tuče, da ga mnogo nokutira. Onako malo i Ljuba te posle toga. Ako ga dobro izudra, čeka na parkingu. Uz Ljubu je uvek još neko bio. Po potrebi bila, našla bi se neka motka tu. Nije tu sve bilo da ono, ferka pa mi... Bili su tu i motke, bili su tu pajčeri, svašta je tu radilo. Znaš, oni njihovi imali su reputaciju, svaku svoju. Evo, daš ti jedan lep primer. To možeš da odeš do njega, tu je, pored Mladenovca, babe, valjda, jedan od dva brata Todora, Todorović, jedan bio džudista, odličan, bio u Sarajevo, drugi bio pandur, pa umre nedavno, ide me. I on se potom hoće da se bije na ušću, čenta sa njime i priča ovaj Todor kaže, ej, u to vreme ja sam spremao za evropsko prvenstvo 86 kila, jako bik bio treniran, ovaj se bio skinuo sve do pojasa, kad sam ja vidio da ovaj ne skida kajš, e što znači, tu ću samo gledati, kad gledatiš za kajš, ovaj ga digno za kajš ovako, razvali ga ovako. Zakačemo noge, da me zadavi iz zezanja. A to je, Čenta, onako te udari na kvarno, on isto imao 75-60 kila, to je bio Rade Čaldović. Ali Rade Čaldović je bio i nešto drugo. On je bio legenda Zemuna. On se volio da se pobije sa ljudima iz svog sveta, ali on nije bio siledža da bilo koga maltretira. Ja sam sa njim bio u jako dobrim odnosima. Znaš, njemu nije palo na pamet da se bije sa mnom. Mislim se, ni ja, nikad ističu da ću s nekim da se bijem. Mada je toga bilo. Znaš, ali nije bilo ono, ajde da vidimo ko je jače. Ja nisam iz tog sveta njihovo. I prema meni su svi oni bili jako fini, jako dobri, jako čestiti ljudi. I ti te siledže razno razne uvažavali su naše znoji. Uvažavali su znoji ovih sportista, krvi znoji sa treninga i mečevima. I to je uvijek bio... Da su možda su mislili da nekog mogu da regrutuju. Pa, ne, pazi. Sad, šta je radio DB, oni su to radili, koga su oni regrutovali, valjda i oni znaju. Ali ja mislim da je DB uvek tražio ljude sa nekim kompromatom, da može da ih kupi, da može da ih uceni, da može da ih namesti i tako da. I uglavnom su to bili bokseri, su bokseri mnogo glupi, ali su bili dovoljno odlučni. Znači, ja ne pričam o malom Andriji Lakoniću, što su ga urokali u Nani bio. Ja sam sa njime bio jako dobar. Pa malo, on imao 60 nešto kila. Njih je doveo ovaj Miroslav Popović u Radnički, svi ti pola Radničkog bili Crnogorci. Mali Andrij je bio jako dobar momak. A se onda uvacio sa pevačima, ovaj, kako se zove ovaj ciganski pevač, ovaj Šau, on je sa njime se družio. Svi oni vole tu narodnu muziku, tu ovo zavijanje, ovo džihad muziku, ili da drugo i ne znaju. Tu su se oni gurali, tu su neku kintu uzimali. Ali mali Andrija Lakonić je bio jako dobro dete, bre. Jako dobro dete. Kako je upropastio? Ušao je u DB. On je
bio jedan od, sad, nema teme za reč, priča se, što bi rekao Zoki Švica, priča se da je bio egzekutor države, priča se. Sad, da li je tačno, nećemo. Ali svi su oni tu negde bili, svi su oni na to. To je isto i Ljuba, to je isto bio i Giška, to je bio, opet, sve se priča. Znaš, a svi, kogod ga čuješ u kafani, će ti kazati kako je bilo, kad te ovako u kameri kaže, ma čuo sam, pričaju tamo. I to je tako. Znaš, niko nije budala da se istrčava i tako da. Ali nisu to bili tako loši ljudi. A njih u Beogradu na prste si mogao, ti o kojima se sad govori, ni 10 da nabrojiš na prste, nije ih bilo više. Ali sada žuta štampa mora da piše nešto, mora nešto da izmišlja. Kasnije su oni ušli u ozbiljan kriminal. Počeli su otimačine, reketiranje, počeli su otmice, svašta su radili kasnije. Ali to je negde godina 90-a. U to vreme je već počeli, spremaju se ratovi, kreće se naoružavanje, DB formira jednu gardu, drugu gardu i tu svašta kreće. I onda su imali valjda preča posla, a ko je izmislio navijača? Pa izmislio je DB. A na ko je izmislio navijača Zvezde i Partizana? Šta misliš? Imaš ti odličnu teoriju. DB, a na zašto su ih izmislili? Ma kaže, bio je na bokse Belić, to vam piše, kaže, DB izmislio Zvezdu i Partizan da bi se Srbi pobili među sobom. Da bi napravili haos među Srbima. I dan danas to isto imamo. Da se podeli Srbi jedni ili drugi, da se napravi blato, prljavština. U tome će DB mnogo bolje da priča, da pliva. Molim? I jeste i dan danas je to tako. I dan danas se mrze navijači Zvezde i Partizana. Zašto bi se oni mrzeli? Fudbaleri i ovi, oni su se družili, to je bilo... Ali da ova grupa ljudi, navijači, ali i bez ovih pravih navijača, zašto uzmi levo ovo? Karaburma navija za Zvezdu. Ceo Pančevački rit dole, PKB, ovi šljakeri, seljaci što su tamo, svi naviju za Partizan. Svi futbaleri, svi što ne može da ide iz Pančevačkog rita, mislim na ovaj sada, Besni Fok, Padinska Skela, Boč, niko ne može da ide u Zvezdu. Samo je morao Partizan da igra futbol. Pa tako ti je to. Svi navijaju za Partizan. Pazi, u ono vreme, tam ja znam nekoliko je bilo futbalera, dobro, recimo, jedan od možda i najbolji svi u njih što je bio neki Krlje Radović, on živi u Rijeci. On je bio 2-3 puta najbolji strelac Jugoslavije, igrao u Rijeci bio. Taj nije mogao da dođe. Znaš, u to vreme nije smeo da ode u Zvezdu. Kad su iz Pirota Zvezda dovela Coleta Jankovića i bio je Krlje Radović, to je kao centralno. Cole te uzela, ovaj nije smeo da ide u Zvezdu. Kaže on meni, nisam smeo da idem u Zvezdu. U neko, to je tako neko nepisano pravilo. Da ovaj narkoman, kako se zove, Čuršić, ovaj, što igra u Engleskoj, Čure, kako se zove, i on isto ide u Partizan. Bio je u Proleteru, ali prvo u Partizanu, on se zvao Vidović, Miloš, iz Borče. Išao je prvo u Partizan, igrao malo, pa ga ovaj daju u Proleter, tamo igrao 15 godina. U prvoj ligi, kada je bio, tako dalje, igrao sa Bečejcem, igrao sa ovim, kako se zove, ovaj, Bjeković u to vreme. To je tako. A Karaburma, svi su zvezdaši. A kaže, pravi, ovi čestiti ljudi koji su znali o čemu se radi, svi su navijeli za OFK Beograd i išli da gledaju utakmicu OFK Beograd. To je bio možda najčestitiji taj fudbalski klub. Mada, u fudbalu nema čestitosti. Fudbal je jedan vrlo primitivan sport, jer u fudbalu je, to je jedan prost sport. Ima samo dva principa. Jedan princip, smeš nogom, ne smeš rukom. I to je sam fudbal. A fudbal je nešto što stvara jednu totalnu nekulturu i nevaspitanje. Jer ovo decu kad vidiš, kad samo svi hoće budu fudbaleri zbog para. I zato kad si fudbaler, onda te hoće starlete, jer svaka starleta gleda da nađe fudbalera da se uda. I čim se uda, ono dobije nadimak Mira Kopačka, Ljilja Kopačka. Kopačka je nadimak za sve te koje se udaju. A pogledaj, futbaleri se svi žene sa nekim fotomodelima. Aj što ste košarkaši žene s ovim foto, ovim manekenkama, jel? Znaš, ne da nađeš od 2 metra ženu, nemaju, jer su oni svi po 2 metra. Pa recimo, ta košarka, i to je sport za nenormalne ljude, u stvari diskriminatorski. Zašto? Pa, gde si našla, gde si videla normalnog čoveka sa 2,5 metra? Kao što je, u košarku ne može da uđu deca sva normalno da se bave, jer ako nemaš 2,5 metra, ne može da igraš košarku. U tenisu,
Pa tenis je nešto najgore što može da se desi jednoj naciji. Tenis stvara iluziju kod deca. Svi hoće da igraju tenis. Tata i mama je prodaju njivu da bi im dete tamo igralo onom mašku, onom neko ja tebe, ti meni. A o tome što igraju taj tenis, to je sport za zove olinjane engleske matore babe koje vole da jedu ove jagode sa šlagom. I kao 3 sata igraju. Igraju samo dok je lepo sunce, pa se ovom sunčaju. A šta u tom tenisu ima da se gleda? Najatraktivnije je taj tenis. Ona lopta oko sokolo, je li na liniju ili nije? I gleda... Dobro, očigledno ima nešto čim je... Ma nema ništa. Ceo svet voli da gleda. Ma ne voli ceo svet. Ne voli ceo svet, ali to se nametne. Ja tebi ću da signaliziram. Pregledaj šta govori Duce Simonović, jedan od retkih igre košarku, pametnih ljudi iz tog sveta. Slušaj njega malo, ali vidiš ko što iz njega, niko živi, neće da pusti, nigde ga nema. Mada on nije protiv države, protiv on nije ništa ovako, ali njega ne možeš da vidiš. Ni on jedini, on se digao pa ga sad više nigde nema. Tenis je sport za buržuje naše. Dete ima da mi igra tenis, samo zato prodaću njivu da trenira tenis, jer tu će da upozna decu od bogatih. I kad upoznaš decu bogatih, onda će dete naše da napreduje uz njih. I krene njih tamo 22.000 da igra tenis, prodaju 22.000 njiva i prodaju jedno 6-7.000 stanova i od njih 25.000 jedan prođe i uzme neku kintu. Oni ostali, zna se, da bi tvoje dete sad moglo da napreduje, ajde, 15-16 godina, bez 50.000 evra godišnje ne možeš da računaš ni na kakav uspeh. I sve to je to, kako se misle, rejting. Ti da bi igrao na nekom turniru, mora imaš taj rejting nekakav. A da bi imao rejting, mora da igraš. Ako ne igraš, a nemaš pare, da igraš. I onda si ti stalno onaj koji skuplja loptice i igra, trenira, kad odu ovi rekreativci i onda igraju, tako, deca igraju. Ja se sećam u Partizanu, Partizan je bila je neka, jebika, kako se zvala, udata bila za Dalipagića, jedna teniserka. Mislim da je bila lepa, mnogo zgodnata. Ona je bila ta kao neka zvezda ženskog top tenisa. Sačonice, 32 i 33, to su kad uđe službe, prve, s desna, znaje, velike, lepe, za ono vreme, to je lepe, tu su bile za generale, a drugi je bilo za žene od raznih političara i bili smo 3-4 teniska terena, bili su ošljake ti tereni su bili. Ovde je pomoćni teren sad Partizana, pa je podeljen, to isto bio veliki teren, bio samo ošljake. Tu smo mi trčali, igrali, trenirali. Generali su igrali od 6 do 8. Svi su bili, Koča Popović i on je volao da se kurči, on je kao neki intelektualac. Toliko nam je, znaš, taj intelektualac je učinio da Beograd bude bombardovan od saveznika pa da izgine 6-7.000 ljudi, 10.000, zbog tog, kao intelektualac. A gde on intelektualac, ja to ne znam, kao, kažu. A niko mi nije pokazano ni diplomu, ni šta je on te učio, Švajcarska, Francuska, i bio je dosta bogat, ali ne u onoj meri, kako govore. Ali oni su igrali tamo. I onda kad oni izađu, mi čekamo, kad oni izađu, mi čekamo da uđemo. Jer gore 27. takozvana svečanica, to je bilo za fudbalere, Partizana. Ali nas oni nekako gotivili. Mi čekamo, šta radite, deco? Čekamo i da izađete, pa da se skinemo. Aj, sad će. Znaš, ono, bili su normalni i ti političari, oni su svi išli bez telohranitelja. To je tako. Taj Partizan, ja sam spomenuo tenis, tako. Tu su dolazili samo deca diskriminatorska. Jer zašto? Diskriminacija. Tenis u ovoj, recimo, milion ljudi bi igralo tenis. 5 miliona. Ali samo 0,5% ili 0,3% dece može da se bavi sportom, da se bavi tenisom. Nema para za to. Ti ako sada hoćeš da igraš tenis, samo da platiš ono, da mlataraš na nekom terenu, ja ne znam, ali to košta sigurno 100 evra jedan sat da ti daju taj teren da udaraš u zid na neku lopticu. A onda ti treba privatni trener koji ima školu, pa on ima radi za 5, 6, njih, 7, to sve treba neko da plati. Šta si htio da kažeš za Dalipagićevu ženu? Pa ona je bila mnogo lepa, ne, nju sam spomenuo da je ona u to vreme bila vedeta
tog ženskog tenisa. Onda se taj tenis sad preselio u Zagreb. Jer to oni su imali onu Jaušovec, neku koja je bila... Bilo uzimalo neke medalje, nešto. I otišao tamo to da se igra. Zagreb je postao snobovskije mesto od Beograda. I tamo su oni davali pare za njihove sportiste da idu. Naprijed bio neki Bora Jovanović, pa je bio Nikola Pirić, pa je bila taj Jaušovec, pa su bili neki Prpić, Prpam, kako li se zvali. Dakle, Hrvati su... Onda se pojavi ovde jedan Boba Živojinović, samo zato. Znaš zašto je Boba mogao da igra tenis? Njemu je otac bio fizički radnik na igralištu Zvezde, to je tu na Karaboru, onu šljaku razvlačio, fizikala. I onda je Boba, kad ima slobodno, mogao da šutira. Pa izrasto onako 2 metra, pa mu nešto malo i krenilo. Ono vreme Boba je bio jedan sasvim pristojan momak beogradski. Sasvim pristojan sad. Kakav je danas? Ne znam. Mislim, čime se bavi. Pa verovatno se nije usrećio kad se udade. Udo se, ne, nije se udo, ženio s ovom pevaljkom, to mu baš nije trebalo. Jer on je bio dete beogradskog asfalta, mi smo ga tako i svi znali, mlađi bio malo. Ali onda ode i on u ovaj jet set, pa sad neka mu je. Vlasimir Šone Nešić, 2 puta proglašen za najboljeg fotografa sveta. Kao mlad imao je sve uslove da postane kriminalac i da bude u nekoj od ekipa, da li Ljube Zemunca, Ćente, i ostalih koji su na kraju stradali onako kako su živjeli, ubijeni su na ulicama Beograda. A eto, desilo se nekim čudnim okolnostima, a najverovatnije vaspitanjem iz kuće, Šone je sparinge, borbe, tuče, zamenio fotoaparatom.